Gospodin Gabor Sagmeister, mi smo se ovde okupili povodom 20 godina rada sajta Plum Race. Brojka od 20 je veoma bitna i za vašu karijeru, 20 učešća na reliju Paris-Dakar, pa možete li nam reći kada ovako vratite malo film unazad, šta vam je iz tog perioda onako ostalo najupečatljivije? Samo jednu ispravku, ja sam 16 godina vozio svetsko prvenstvo Dakar Rally, tako da najupečatljivije je ostalo svakako Argentina. Argentinu i Južnu Ameriku smo vozili 11 godina, Argentina je najljepša zemlja meni u Južnoj Americi i tamo smo se super osjećao zato što je podloga tamo tako kao što ja živim u Vojvodini, taj pesak je idealan za motosport ili za rally, tako dobro sam se, osjećao sam se kao da sam na svojoj podlizi u Kelebijskoj peščari gde sam jako puno trenirao, tako da to mi je bilo, recimo, ostale zemlje gde sam vozio svetsko prvenstvo, Arapske Emirati i Saudijska Arabija, tamo nema, automotosport nema tu gledanost kao što je u Južnoj Americi. Recimo u 2009. godine kad sam izašao prvi put u Južnu Ameriku, 5 miliona ljudi je bilo na ulicama Buenos Airesa i kad smo ulazili u cilj isto je bilo više miliona, kao što tako i skoro i u Peru i Čileu, tako da Boliviju da ne kažem. Bolivija, ja mislim da svako je bio na ulicama kad smo mi prolazili u La Pazu. Čak sam se upoznao lično i više puta sam predsjednikom Bolivije Moralesom bio zajedno i više godina smo tamo vozili, postali smo prijatelji, više puta smo i čak i večerali i bili skupa zajedno. Bila je fenomenalna karijera, stvarno ovih 16 godina dok sam vozio Dakar Rally, to je bilo svake godine, cele godine tako reći Dakar Rally, jer kad smo se vratili 20. januara sa Dakara, odmah su išli pripreme od marta, tako da tih 16 godina sam samo to radio. Postoji taj međunarodni, opšte poznati Dakar Rally, ali uskoro ćemo gledati jedan, da kažem, Dakar Rally u Srbiji, odnosno na Paliću, pa šta nam možete o tome reći? Palić-Dakar staza, to nije Paris-Dakar, Palić-Dakar staza je fenomenalna, apsolutni pesak kao u pustinji. Napravili smo stazu blizu 2 kilometara, vrlo je ozbiljna, vrlo je zahtevna, peščana staza. Sad baš mašine rade, 4 traktora i mnogo mašina za polivanje, jer pesak je takav da svaki dan moramo polivati do nedelje, da bi se takmičari osjećali bezbedno i sigurno na stazi. Biće fenomenalan spektakl, više hiljada ljudi će da bude, restorani, klopa, piće, tako da je i dolaze nam takmičari iz 7 različitih zemalja, Rumunija, Bugarska, Turska, Rumunija, Bugarska, Mađarska, Slovenija, Hrvatska, Bosna, tako da biće pravo i trebate doći 22. marta na Paliću, od 10 sati počinje, sad imamo voz Soko koji stiže za sat i 22 minuta, tako da je sad to apsolutno blizu i od recimo od željezničke stanice do staze ima maksimum 6-7 kilometara, tako da je vrlo lako doći, vrlo lako naći, možemo slobodno reći da je skoro u centru Palića, tako da biće prava trka, otvoreno prvenstvo Srbije u motokrosu. 20 godina sajta Plum Race, pa šta nam možete reći o vašoj saradnji sa gospodinom Šljivićem i sajtom? Pa Šljivić je jako puno pomogao za automotosport, karting sport u Srbiji, to mi svi stari takmičari jako dobro znamo i svi smo krenuli na neki način sa Šljivićem. Šljivić je mene primetio još, 97. 8. godine na stazi u Punoševićima, pored Stopanje, i onda smo stupili u kontakt i konstantno je pisao o sportskom žurnalu i posle 2006. napravio sajt i bio sa mnom čak, ja mislim, i na Dakar Rallyu, bio na svetskom prvenstvu u Arapskim Emiratima, da mi smo jako dobri drugari, mi smo generacija i baš smo puno radili i vrlo ozbiljno smo shvatili naš posao. Gospodin Nemanja Jovanović, krenuo si sa kartingom, prebacio se kasnije na jet ski, ali ono što krasi jednu i drugu karijeru jeste saradnja sa sajtom Plum Race koji proslavlja 20 godina postojanja. Šta nam možeš reći iz svog ugla o saradnji sa sajtom? Pa saradnja je bila jako lepa saradnja,
lepi momenti, usponi i padovi svi moji su bili zapisani na tom sajtu, sve pobjede koje sam imao, svaki gubitak, tako da ta saradnja je možda jedan od možda i najveći deo moje karijere, ovako medijski što se kaže, i veoma sam zadovoljan sa našom saradnjom i nadam se da će se nastaviti još duže i da će još napredovati i da još boljih rezultata i tako. Koliko je tebi kao sportisti značila ta medijska pažnja i podrška koju si imao na takmičenjima u relativno sportovima koji nisu toliko medijski, da kažem, ispraćeni? Pa medijska pažnja baš puno znači, jer karting i nije toliko poznat sport u Srbiji, poznat je širom Evrope, ali u Srbiji je jako zapostavljen sport. Jako je pomoglo to što sam medijski bio ispraćen, nekako sam dostigao neko svoje ime, neki svoj stav, da sam ja ipak vozač neki, da postojim zapravo u nekom medijskom svetu i jednostavno jako pomaže, bez toga možda i ne bi bio gde sam sada, tako da to je to. Pred tobom je sezona u jet skiju, šta nam možeš reći, kakav je, da kažem, kalendar, šta te sve očekuje i kakve rezultate očekuješ? Pa da, sad će prva trka krajem aprila u Rijeci na plaži Hiltona u Kostabeli. Biće jako interesantna trka, šampionat kreće iz početka, prošle godine sam završio 4. Tako da ja se nadam najboljem, idem ove godine, daću sve od sebe, sve što mogu ću dati od sebe da završim na tom prvom mjestu, da postanem konačno šampion. I još trka me čeka me više šampionata, vozim u mađarskom šampionatu, vozit ću Alpe Adria šampionat na kom je naravno ta prva trka o kojoj sam sad rekao, vozit ću evropski šampionat i vozit ću prvu trku svetskog šampionata koja će biti održana u Bugarskoj, u sredini leta negde. I kako se budem dokazao tu, to zavisi da li ću ići na sledeću trku u Ameriku. Ako se tamo isto dokažem, idemo na zadnju trku na Tajland, to je finale, to je najbolja trka, najbolja, najteža, znači to je vrh vrhova na koji može da se ide za jet ski, najveći nivo trkanja, naravno će biti teško, bit će napeto, velika je konkurencija, ali daću sve od sebe. Gospodine Vladico Šljiviću, danas je jedan izuzetan dan, 20 godina od početka rada sajta Plum Race. Kada se vratite na te prve dane i ono što je prethodilo osnivanju sajta, čega se posebno sećate? Pa sećam se onog detalja koji se zove uhvatiti korak sa vremenom. Biti neko ko je prepoznao budućnost. Sad, ovo će možda bez veze zvučiti, ali ja želim da naglasim. Ljudi koji veruju u neki horoskop, nije neki, nego taj zvanični, i govore da je era Vodolija počela, a ja sam inače Vodolija, ja sam po toj nekoj logici stvari i ušao u priču tako, u nameri da budem preteča. Malo pre sam rekao i da sam na neki način i utemeljivač ove priče. I čujte, taj početak ni malo nije lagan, ali mene to nije obeshrabrilo, ja sam prosto želeo to da radim i dan danas to radim i živim u tom maniru i to je strast koja me pokreće. Novinarstvo, može, kao i svi ostali poslovi, da se radi onako. Neću reći ofrelje, ne želim ja sad sebi da dajem na značaju, a da za druge govorim da oni to odrađuju. Međutim, postoje neke oblasti, a konkretno je ovde sport, a podskup svega toga je tehnička disciplina, znači to su ti auto, moto, karting, sport varijante koje stvarno su adrenalinske. Ja ne govorim da nema adrenalina i u fudbalu, ali to su ovi kolektivni sa loptom i da je to nekako malo drugačija situacija. I kada je to sve počinjelo, mi smo, kako se zove, imali povratnu spregu, kažem mi, ja kao predstavnik sajta i svi takmičari koji su prepoznavali značaj svega toga, jer trebalo je negde to da se vidi. Poenta nije u onoj brojnosti, nego u kvalitetu. Jer neku vest može da pročita 2 miliona ljudi samo da bi, možda čak nije pročitalo, samo otvorilo. Poenta je u tome ko je šta kao zaključak izvukao. Da li je to postiglo efekat? Da li smo mi na taj način malo podigli kulturu? Jer
Nama nedostaje saobraćajne kulture. O tom segmentu sam najmanje i pričao, a sajt podrazumeva auto, moto, karting, sport, autoindustriju i bezbednost u saobraćaju, a jedno bez drugog ne ide. Tako da svi ovi mladi ljudi koji voze i karting, i motocross, i brzinski motociklizam, i koji su automobilisti u bilo kojoj disciplini, verujte mi, oni su značajno sposobniji učesnici u javnom saobraćaju od svih ovih ostalih nabeđenih. Vidjet ćemo se da će Bog za 30 godina sajta. Šta vi vidite u narednih 10 godina? Gde vidite svoj sajt i uopšte oblast koju pratite, automoto, sport, saobraćaj u Srbiji? Pa dobro, ja vidim sebe negde tu, ja bih, ponavljam, volio da imam konkurenciju, da mene podstakne da radim. Da ova deca koja su tu i danas bili gosti i predivni čovjek Gabor Sagmajster koji je u svakom smislu reči legenda, daju podstice i drugima, da se ljudi ostvare, da negujemo saobraćajnu kulturu. Nama prvo nedostaje opšta kultura, mnogi iz kuće izlaze krajnje da jelte, a onda se sve to odražava kroz saobraćaj i sve što ide uz to. I da se vratim na pitanje. Da, vidim sebe za 10 godina kao nekog ko će zato na dvojica Mapetovca sa balkona, da imam još jednog i da nešto stalno gunđamo, ali da gunđamo u pozitivnom smislu, jer meni više znači iskrena kritika nego lažno hvalisanje.